Hvala. Evo, ja bih želeo pre svega da vas pozdravim, sve vas koji ste došli ovde. Ja ću na jedan malo drugačiji način i neću rukavicama da govorim o nekim stvarima, nekim problemima koji se ovde dešavaju u ovoj državi. Iz prostog razloga što nam je dosta tih, da kažem, praznih priča, imamo prilike svakoga dana da tako nešto gledamo na televiziji, gde svakoga dana slušamo neke besmislice koje apsolutno ne vode ničemu. Meni je drago što su danas ovde dve republičke centrale i tri granska sindikata uspela da se organizuju i da zajednički organizuju ovaj skup na ravnopravnom nivou, znači niko nije favorizovan, svi smo zajedno, svi smo jednaki i to bi trebalo da bude primer svima drugim u Srbiji kako bi u stvari socijalni dijalog trebalo da funkcioniše. Ono što meni danas posebno neprijatno, što mi se ni malo ne sviđa, je, ja kažem, veoma slab odziv ljudi koje smo mi zvali. Iako smo se svi svojski potrudili da na ovaj skup dovedemo što više gostiju, da dođe što više važnih ljudi iz države, zvali smo čak i premijera i ministra rada i sve ostale, mi smo nažalost došli u situaciju da su nam ovde došli samo predstavnici Demokratske stranke, gospodin Vasin, koji je, otprilike za koga mogu da kažem da je sve ovo što je ispričao u vezi socijalnog dijaloga u Vojvodini, tačno je, sam i sam imao prilike da učestvujem. Zatim gospodin Dragi Vidović iz Srpske narodne partije koji je ovde bio, koji je bio državni sekretar u prošlom sazivu, koji je izuzetno razumeo radničke probleme, državni sekretar u Ministarstvu rada, koji je izuzetno razumeo radničke probleme i naravno zahvaljujem gospodinu Atanackoviću koji je došao kao predstavnik poslodavaca da iznese ovde, kažem, iz svog ugla kako funkcioniše socijalni dijalog u Srbiji. Socijalni dijalog u Srbiji apsolutno ne funkcioniše i ne postoji. To je jedno dobrovoljno pevačko društvo u kome sedi 18 ljudi koji ne radi ništa, zato primaju debele apanaže, dobijaju novac od strane države, plus razne desetine ili stotine sindikalnih funkcionera koji su udomljeni u raznoraznim upravnim odborima, da li su to PIO fond, da li je to upravni odbor nacionalne službe za zapošljavanje, nešto drugo i treće, i njima apsolutno nije u interesu da socijalni dijalog u Srbiji funkcioniše. Kada smo jednom prilikom postavili, ili čak više puta postavili pitanja šta je to, zašto oni jednostavno ne izađu iz tog socijalnog dijaloga, nego kukaju, lamentiraju nad svojom sudbinom zlom, jednostavno uvek su to bili neki besmisleni odgovor, uvek je to bilo nešto ili izbjegavanje nekog odgovora i nikada nismo dobili pravo pitanje na to zašto jednostavno ne izađu. Ja mogu da kažem jasno, neće da izađe neko ko dobije par stotine hiljada dinara mesečno od strane države za nerad. Isto tako mi je prilično jasno zašto ovde danas nema predstavnika vlasti. Iz dva razloga. Jedan razlog je strah da se suoče sa onima koji ne misle kao oni, strah da se suoče sa ljudima koji će im sasuti istinu u lice, a drugi razlog je, to me čudi kod opozicionog stranaka, jer potpuno je nezainteresovano za radničke probleme. Međunarodni dan ljudskih prava, odnosno kako smo mi danas nazvali Međunarodni dan i radnička prava su ljudska prava, bi trebalo u Srbiji da bude izuzetno značajan događaj. Mi danas ovde nemamo ni predstavnike privredne komore, nemamo ni predstavnike raznih civilnih organizacija koji se bave zaštitom građana i, da kažem, nekih drugih stvari. To je potpuno poražavajući i razočaravajući zato što jednostavno ne žele da uvaže socijalne partnere. Njima sindikati nisu bitni, njima radnici nisu bitni. Svakoga dana slušamo na televiziji razne priče o tome kako je, ne znam, povećano ovo, nešto drugo, a u suštini u Srbiji ne postoji ništa. Parametri koji danas pokazuju su ti da je Srbija na samom dnu Evrope. Najniža prosečna plata u Evropi, najniža minimalna zarada u Evropi, najveća nezaposlenost u Evropi. Kada gledamo, sve je najgore i najnaj u Srbiji, a nama se preko medija servira da živimo u jednom idealnom društvu, u jednom idealnom sistemu. Posebno je interesantna priča po meni ministra Vulina, koju čini mi se svaki put koristi da priliku da kaže eto smanjili smo nezaposlenost i ona je negde oko 15-16% i tako dalje. Laž. Apsolutno nema nikakve veze sa istinom. Izračunajte na 1.700.000 i nešto hiljada zaposlenih, izračunajte da imate gotovo 1.000.000 nezaposlenih, 800.000 zvanično, nezvanično 1.000.000 i doćete do poražavajuće cifre. Svako ko razume ko je završio prvi razred matematike, može da izračuna da je nezaposlenost u Srbiji negde oko 35%. I to je apsolutni negativni rekord. Sada govore o nekom budžetu, znači o tom budžetu koliko sam ja sinoć mogao da vidim, apsolutno su smanjena sva prava, pogotovo ona koja se tiču tih nekih socijalnih davanja. Šta su oni uradili? Doneli su zakon o radu koji je najgori zakon u Evropi, diskriminišući robovski zakon, koji radnike zaposlene, pa čak i predstavnike sindikata više ostavljaju u jedan položaj, da čak i predstavnici sindikata više nisu
zaštićeni kao što su imali nekad prilike da budu, tako da vi danas nemate mogućnosti da bilo koga motivišete da počne da se bavi sindikalnim poslom, zato što je on prvi na meti za odstrel u slučaju da dođe u sukob sa određenim poslodavcima. U prošlom zakonu je barem to bilo koliko toliko su ti predstavnici bili zaštićeni. Zatim imamo situaciju u tome da su dva sindikata, znači godinu dana pregovarali oko tog zakona o radu, pa su čak neki pregovori vršili u džakuziju, čini mi se da su vođeni u hotelu Izvor u Aranđelovcu, znači pod veselim tuševima, i na kraju smo došli u situaciju da se taj zakon usvoji uz jedan minimalan bunt, znači čisto jedan fingirani bunt u kome smo mi učestvovali opravdano, zato što ne smemo da dozvolimo da takvi zakoni prolaze, ali je to bilo par hiljada ljudi na ulici, eto, pojavilo se i na kraju apsolutno toga nije bilo ništa. Ono što je takođe važno, ja moram da podsjetim, neki su ovde, neki prisutni su učestvovali u tome da smo mi pre dve godine, 2010. godine, osnovali Srpski sindikalni front, koji u tom trenutku bio sigurno najjača grupacija sindikalna u Srbiji, kažem, mogu ponosno sa time da kažem. Organizovali smo na ovaj dan jedan protest koji je okupio preko 10.000 ljudi, ali nažalost državni mediji su u sred decembra stavili slike iz jula meseca, kako ulicom šetaju ljudi u kratkim rukavima i šorcevima, a nas je bilo preko 10.000. I to dovoljno govori o tome kako se mi ovde koji nismo državni sindikati, koji nismo kućni ljubimci države, kako se mi gledamo i kako se mi tretiramo od strane vlasti. Ono što ja moram da kažem je to da sindikati u državi ne postoji ni jedan reprezentativan sindikat. I svako ko kaže reprezentativno, to je laž. Reprezentativnost u Srbiji nikada nije utvrđivana od 2005. godine pa do dan danas. Punih 10 godina. Znači svi znamo da se reprezentativnost utvrđuje na svake 3 godine i svi znamo da za 10 godina, znači, mnogi sindikati koji nisu ni imali tad, apsolutno su došli u situaciju da, mislim, zajedno se skupe koliko ih ima danas, ne mogu da imaju tu reprezentativnost, jer je sindikalna organizovanost u Srbiji negde oko 27-28%, pa na 1.700.000 radnika onda možete videti da je ukupno u svim sindikatima učeno negde oko pola miliona ljudi, pa a sasvim apsurdno deluje priča neko kad izađe i kaže mi imamo 600.000 članova ili pola miliona članova. A ovde u Srbiji je zakon o reprezentativnosti takav da možete da imate i pola milijarde članova kao što ima sindikat u Kini, nikad nećete dobiti reprezentativnost, zato što će vam neko iz tog socijalno-ekonomskog saveta doći i reći aha, imate jednu falsifikovanu pristupnicu, e, to ne može, niste prošli, ne možete narednih 10 godina da učestvujete ni učestvujete. Poenta je u tome, znači da način na koji se radi u Srbiji, socijalni dijalog, apsolutno ne funkcioniše ni na kakvom nivou i jednostavno takav socijalni dijalog mora da se prekine. Ono što mi govorimo i što se protiv čega govorimo duže vremena i smatramo da se treba doneti jedan zakon o sindikatima, zakon o sindikatima koji će biti ne ovakav kakav je danas, znači zakon kakav danas spremaju, nego da će nego biti zakon koji će biti usaglašen sa svim socijalnim partnerima, sa svima koji apsolutno razmišljaju, da kažem, na isti način, ali je problem u tome što mi veće neprijatelje imamo u dva reprezentativna sindikata, ja kažem lažno reprezentativna, nego što imamo među poslodavcima. I među nama postoje ovde ogromne razlike, mnogi znaju kakvi smo i sukobima bili, ali smo uspeli da sedemo i smatram da treba da sedimo i dalje i da trebamo da nađemo, znači, minimum zajedničkih interesa da nastupimo u svim nekim drugim akcijama i aktivnostima zajedno. Da okupimo što širi front i da pokažemo da u Srbiji ima i onih koji drugačije razmišljaju. Da u Srbiji ne može jedan IMT ili, ne znam, IMR da ode u stečaj i da to neko, da kažem, onako aminuje, a da pritom predstavnik sindikata, njegovog sindikata, dobije pola miliona dinara od države. Putuje po svetu, naplaćuje devizne dnevnice u Ženevi, pa bude u Ženevi mesec dana na Ženevskom jezeru, takođe lider jednog od reprezentativnih sindikata, a poenta je u tome da narod propada. Znači, država propada i ja smatram da su sindikati, samostalni sindikat, tu gest nezavisno, znači da budemo jasni i precizni, čak možda i odgovorni od države za situaciju u kojoj se danas radnici Srbije nalaze. Oni su najodgovorniji zato što su aminovali, ćutali i dozvoljavali da radnička klasa propada. Dozvolili su da se zatvore sva ta silna preduzeća, nisu digli glas. Dozvolili su da se donose antiradnički zakoni, nisu digli glas. Apsolutno su sedeli, mlatili praznu slamu, putovali po svetu, vodili svoje prevodioce, obilazili egzotična mesta, a država Srbija propada. Radnička klasa propada.
I to je jedan veoma poražavajući, da kažem, podatak koji je, nažalost, istinit, koliko god se to nekom svidelo ili ne. Ja bih na samom kraju, da ne bi više dužio, rekao da kažem jednu anegdotu na današnji dan, s obzirom da je danas taj međunarodni dan ljudskih, mi smo ga nazvali radničkim pravima, jer su i radnička prava ljudska prava, kao ono filmu Testa koža, kada Rahela Ferrari kaže: ovde se štite svi, kriminalci, lopovi, medvedi, mačke, kučići, a niko ne štiti poštenog čoveka. E, tako i danas država Srbija radi. Danas se štite svi tajkuni, štite se svi lopovi, štite se svi oni koji su opljačkali državu, svakoga dana nam se viraju laži sa raznoraznih TV ekrana, pominju se nekakvi državni udari, pominju se nekakve da sindikati hoće da ruše državu, oni koji hoće da štrajku glađu, što je apsurdno, znači što je neverovatno da sindikat koji koristi svoje legitimno pravo da se izbori za neka svoja, da kažem, prava koje ima, da on bude optužen da hoće da pravi državni udar. Što znači da svi mi možemo tako nešto da očekujemo. I ja se ne bi čudio da u narednom periodu, znači, s obzirom da smo blaćeni, ja sam jedan od onih koji je blaćen preko tabloida prošle godine u vreme zakona o radu, ne bi me čudilo da svi sutra postanemo državni neprijatelji. Da svako ko izađe i traži platu, da svako ko izađe hoće da se izbori za sebi, za svoju porodicu, postane državni neprijatelj broj jedan. Da ga određeni tabloidi i mediji bliski državi okarakterišu kao neko ko hoće da ruši državu, ko hoće da ruši vlast, ko hoće nasilno da upada negde, tako dalje, što je apsolutno notorna laž. Ja stojim iza sebe i stojim iza toga da ćemo mi, da će udruženi sindikati Srbije Sloga, uvek biti na strani opozicije kao što su bili. Od svog postojanja i osnivanja 2007. godine mi smo bili opozicija i uvek ćemo biti opozicija svakoj vlasti. Ali isto tako smatram da sindikati trebaju učestvovati u političkom životu, jer smo svedoci toga da ukoliko nemate određeni politički uticaj, ne možete ništa uraditi. Meni je žao što danas ovde sa nama nije jedan naš bivši kolega koji je isključen iz sindikata, koji je napustio sindikat i prešao u jednu političku partiju, da dođe, što nije došao da nam objasni šta je u protekle dve godine uradio za radnike Srbije, ko je on to zakonom branio, za koju reč se javio i da kaže šta je svima nama on doprineo time što se našao u Skupštini. Tako da, jedna, da kažem, opaska i oprez za sve sindikate koji će, verujem, u narednom nekom periodu pokušati da se politički angažuju, je da vode računa koga stavljaju na listu, da vode računa da to budu časni i pošteni ljudi, da to budu ljudi koji neće izdati radničke ideje i da na sve skupove, na sve stvari gde se, da kažem, koje se tiču radnika Srbije, dolaze samo oni provereni, samo oni pravi sindikalni borci i oni koji jedan put ni po koju cenu neće izdati interese radnika Srbije. Evo, toliko, hvala.